I ćao ljudi, dobro jutro svima, nadam se da ste lepo spavali. Veliki pozdrav za sve vas koji su došli na ovaj video da ga pogledaju, podrže lajkom, subscribe-om, ostave možda neki komentar, ne znam. Ali pre nego što pogledamo item shop review u Fortniteu, hteo bih da vam kažem da, jedete jabuke, malo šalim se, nemojte ćete biti debili kao Gala. Zlo u tebi ne spava, luža si moja navika, glava puna nemira, ja bio sam ti predigra, do cilja sredstva ne biraš. Svi znamo da je Gala upgrade od PC, IO, ne mogu da progovorim to ime, ima to ovde u deskripciji njegov kanal, Pioa, ja se izvinjavam. U deskripciji takođe imate sve ovaj što bi trebalo vi da vidite. Takođe napišite mi u komentar kako da kupim Galinu podlogu, miš i ostalo što sam već rekao da želim, jer stvarno ne znam kako. Dux verovatno hoću, ovu podlogu hoću. I ne zaboravite da dođete na premijeru za 83 minuta, tačnije u 12 sati počinje. Tako da dok ulazim u Fortnite, evo ga ulazi, htio sam samo to da vam napomenem da obavezno pogledate ovu premijeru, gde ćete vidjeti nešto što možda niste, a onda ćete otići na video kod Gali i pogledati njegov video. I sad sam ja trebao ovde da pričam, ali sam bio ovde i ne znam šta sam uradio, ali evo ga, tu je valjda Fortnite. Šta se dešava, game capture, aha, evo ga Fortnite, naš stari dobri Fortnite. Koristite Sako $GG u item shopu ako želite da podržite ovo što radimo. Također želim da kažem da imam par FA akaunta za prodaju. Ako ste zainteresovani, samo ozbiljni, javite mi se ako želite da ih kupite. Akaunti su 100 skina sa Save the Worldom i tako dalje, svašta nešto ima na njima. Također, izbacio sam jedan video na Instagramu gde sam rekao ljudima koji žele da učestvuju u giveaway-u koji ćemo uskoro početi, delit ćemo negde od 100 do 500.000 V-Bucks-a. Svi vi koji želite da učestvujete u tom giveaway-u možete se prijaviti na tom video koji sam izbacio. No, više informacija će biti u novom videu gde ćete također moći da se prijavite, tako da ovamo ne morate, ali možete da ga pogledate jer sam još nešto rekao. No, u svakom slučaju, ovo je item shop za danas, braću, i sad ćemo ga mi pogledati. Počet ću od ozdole, zato što smo ovo već vidjeli u prošlom item shopu i neću sad ulaziti pojedinačno Blade-a gledati. Neću gledati Daredevil-a i Captain America jer su već tu jako dugo. Također neću gledati ni ovog Surfera, ni Ghost Rider-a jer je također tu duže. I također neću gledati ovo ovde jer smo to sve vidjeli u prošlom shopu i stojalo je. Također neću gledati Deadpool-a zato što je... I on bio u prošlom šopu, non stop je tu, a i ovo je bilo u prošlom šopu i to smo videli, bukvalno ne izlazi. Ovaj skin mi se mnogo sviđa, tako da kupite ga. Ali ono što ćemo videti je ovo sada što imamo u item šopu i tu nam je, braćo, moj skijaš, mnogo dobar skin, 2500 V-Bucks-a, pek. Kao što vidite, dobijate sve ovo, dobijate čak i driver pickaxe, verovali ili ne. Ne znam, i čak je emote, ne znam šta se dešava sa Fortniteom, braćo, ali mi se čini kao da sve više i više propada, lmao. Možda i ne, možda i da, ne znam, ali svi govore da jako ide dole i da je to razlog zašto viđamo ovako ove pekove da nam daju za 3300, za 2500 V-Bucks-a sve ove iteme, ne znam. Neću da pričam mnogo jer baš ne znam, ali sumnjam na to. Tako da, tu je driver pickaxe. U šopu imamo, braće, ovog Flame Sigila. Dobar skin, 1500 V-Bucks-a, ima čak i dobar back bling, vidite ovde piše Gala, Sandala, Lamao, Yuz, Sak, Markonix ili ću te pojesti. Također imamo njegov glider vatreni, mnogo mi se sviđa, mnogo bi dobro stojao uz Blaze skin, onaj Renegade upaljeni. Apsolutno bi bila bruka kombinacija, sviđa mi se mnogo. Ovaj pickaxe, hvala puno Formusu koji mi je gifta, ovo mnogo mi se sviđa.
Nažalost, zvuk nećete moći da čujete, morat ćete da uđete u Fortnite za to. Ovaj skin također imam, hvala i na ovom giftu što mi je Batica gifto, brat Marko. Dobar skin i vredi 2000 V-Bucksa. Imamo Pickaxe, koji takođe bruka, sviđa mi se ceo, znači ono 1200 V-Bucksa vredi. Da, i ovaj vreb definitivno vredi, sviđa mi se fazon. Ovaj skin takođe mi se sviđa, ne znam da li sam dobio gift ili mi je neko, ili sam ja kupio, ne mogu setim, za 1200 V-Bucksa vredi. Dobar je skin, sviđa mi se ono najjači fištik. Jedite jabuke ili onda podrigujete, to je zdravo. Ima dosta vitamina tu u jabuci. Ovi pikek mi se mnogo sviđa i rekao sam uvek da bi dobro stojao uz auru, na primer. Za 800 V-Bucksa vredi kupiti. I to je otprilike što se tiče ove sekcije ovde, sad idemo na ovu dole i na ovu još imamo i to je to za kraj. Imamo još jednog novog robota, u prošlom shopu smo imali također robota, sad je ovde pay to lose. Ao da. Da, ovo bukvalno ostavlja dobru poruku, dress for the job you want, a pay to lose, bukvalno to znači, ono, ako kupujete neke stvari nekad možete da izgubite, tako da ne znam, ono, ovo bi trebalo kao da bude neka nagradna igra, ono, vi ga upucate, a oni vas prevari, ne da bi ovo ništa, ne znam, dobar skin, sviđa mi se fazon, vredi para, 1200 V-Bucksa za ovaj skin, Kalisto, a mi se također sviđa, bruka, svi neke rogovi imaju, što neki đavoli sve nešto. Sviđa mi se kako izgleda, svi imaju neke rogove. Baš mi se ne sviđa ideja plunja, braće moja, plunja je tu. Dobar pickaxe, ali ga ne kontam i nikada verovatno neću, kao ni oni... drugi pickaxe na K, što ga ja zovem, Star Wand. Imamo Dance Therapy emote, vredi 800 V-Bucksa. Ovo vam je ono prljav ples film, ili kako već se zove. 500 V-Bucksa vredi, 200 V-Bucksa vredi. To je što se tiče toga i imamo još ovo. Air Jolly jedi nosi ovaj skin kada traje harda dosta, mnogo mi se sviđa. Ovaj skin dobar je, i muški i ženski, za 1800 V-Bucksa dobijete oba. I Red Knight baca tricu. Sviđa mi se ovaj mod, dobar je za 200 V-Bucksa. I ovo takođe, kažite mi, ako želite možda šta vam se to najviše sviđa u ovom shopu. Ajde, ovo ćemo sad na brzinu samo da prelistamo, ovako da pogledamo. Otprilike. Jer ovo sam već sve gledao i ne bih sada gledam sve opet, ono. Samo ću ovako na brzinu da pokažem, da ne bude da nismo pogledali, da neki ljude koji nisu videli, ono, a znam da jesu, ali opet ajmo da budemo profesionalni i formalni. Da, ovo vredi kupiti, ovaj emote, znate svi braćo, koliko smo svi tryhardali kod dolara u fashionu za njega. Čak nam je Scar namestio bio fashion mapu, to jest trke kolcima, kako je nazvao da se trkamo. S tim emotom na toj mapi nikada nismo. Za 3000 V-Bucksa dobijete 3 skina, dobijete back bling, dobijete valjda još jedan, dobijete 3 back blinga, 3 skina. Čudno ovo sve nekako izgleda, braćo, ne znam u kojem pravcu ide Fortnite, ali definitivno se spremam za nešto drugo, tako da ono. Ako ne bude giveaway-a u Fortniteu, bit će na našem 5M serveru koji je gotov. Moram da kontaktiram skriptera i potvrdim sve da je kako treba, kako bi uzeo hosta opet i startali naš VM server. Tako da, eto još jedna informacija za vas. I mislim da je otprilike to što se tiče ovog shopa, nema ništa apsolutno novo. Ovo smo sve videli i to je to. Ako želite, a znam da hoćete, recite mi... Da li želite da vidite moj locker, braćo, da li da bude to sljedeći video? Ako želite, napišite mi. 1 million super cup, imate također ovdje neki cup, imate Venom cup. Ovdje ja mislim da možete dobiti skin ako pobedite, ja mislim. Tako da, ovo ćemo tryhardati u narednih par dana, nisam još siguran, ali vidjet ćemo. Nadam se da ću...
moći jednog dana upgradeati dovoljno PC da igram ove kupove i zarađujem novac, jer verujte mi, kada igram Fortnite u poslednje vreme i kada vidim da mogu da ubijem lika, osjećam se tako jako i moćno, adrenalin me proradi i želim samo još. Tako da ne znam ko će me coachati, ne znam ko će mi pomoći, ali kogod da bude to, imat će od mojih osvojenih nagrada, imat će veliki procenat i moj veliki respekt. I ovom prilikom želim svima da kažem, Gale Ispo veliki čovek, jer je javio mi se na Instagramu, ako ste videli istorije, videli ste, ako niste, pogledajte. Rekao je da se izmama sa klana koji nisu dobili njihove poklone da mu se jave. Mihael mu se javio i dobit će za 48 sati, tako da je GG. Jedino je on ostao neispoštovan i sad će ga Gale ispoštovati, tako da respekt za njega. I obavezno, još jednom vam kažem, ne zaboravite da pogledate u 12 sati premijeru na ovom kanalu. Šerajte ovaj video, šerajte s prijateljima, recite im da se sabaju na kanal i da jedu jabuke. I to je to što se tiče ovog videa, braće moja draga, nadam se da ste uživali ili da sam vam bar malo pomogao da ne morate da palite Fortnite i evo da samo pogledate koju reklamu i zaradite dolara u pare. I vidite item shop, možda malo potrošite struju, ali koga briga, ne plaćite vi struju, plaćemo mi tata, a? Reši. Vidimo se ljudi u sljedećem videu, danas u live-u najvjerovatnije i želim vam sve najbolje ostatku dana. Ćao. Nisam stisnuo, gasi dugme. Gasi. Stoji folira, mislima me doziva.